Dobro večer, mlade dame i gospodo. Počet ćemo predavanje proporcije. Nazvali smo ga dodatno predavanje, zato što smo i o proporcijama već pričali. Kao što vidite, i da vam se naslutiti iz ovih ilustracija, bit će neka gomila peska, bit će neki radnik, odnosno radnici, i bit će neko vreme koje je potrebno da se ta gomila peska prebaci. Pa ćemo mi sad izimprovizovati neki zadatak, pošto ćemo smišljati brojeve, a ne vodimo računa o lepoti rezultata. Ovde rezultat nije u prvom planu, znači ne znam da li će biti lepa i okrugla cifra. Poenta priče kod proporcija je da vi utvrdite da li je veza između dve veličine direktna ili obrnuta. Šta znači direktna ili obrnuta veza? Pa to znači da li ćemo povećanjem jedne veličine dovesti do povećanja druge veličine i tada su veličine direktno proporcionalne, ili ćemo dovesti do smanjenja druge veličine, a tada su obrnuto proporcionalne. Direktno proporcionalne veličine se zapisuju y jednako k puta x, vidimo kad povećamo x poveća se y, a obrnuto proporcionalne veličine su k kroz x, kada povećamo x smanjit će nam se y. I da vidimo šta ćemo mi sa ovom gomilom peska. Imamo neku gomilu peska, imamo neke radnike i ti radnici rade određeni broj sati dnevno, znači imaju neko radno vreme. I sad, ako 10 radnika radeći, znači 10 radnika radeći 8 časova dnevno prebace ovu gomilu, koliko će radnika trebati da radi da bi to uspeli za 6 časova? E sad, ja imam običaj da postavim uvek jednu tu početnu strelicu od x-a i sada proveravam kakva je veza između veličina broj radnika i njihovo radno vreme. Da li neko može da otkuca kakva je veza? Obrnuta. Dobro. Dobro. Više radnika. Ako angažujemo više radnika, to znači da će oni moći da rade kraće radno vreme, tako je. Više radnika, manje sati, tako je. Tako je. Znači, zamislite sada ovih čika, ako ih povećamo, ako povećamo broj radnika, logično bi bilo da bi u tom slučaju oni potrošili manje vremena. Pa znači, ako povećanjem broja radnika dolazi do smanjenja radnog vremena, pošto su to veličine, onda ova strelica treba da bude suprotnog smera u odnosu na postavljen. I onda u smeru strelica vi pišete proporciju. X prema 10 je jednako 8 prema 6. E sad, račun će kazati da, samo što ovo više ne znam u kom pismu, ovo znači 6.
i onda idemo proizvod spoljašnjih članova proporcije, 6 puta x je jednako 10 puta 8 i treba će nam 80 kroz 6 radnika, što je dosta teško postići, možemo skratiti sa 2, pa će ostati 40 trećina radnika. Tako je. Znači, ono, ne znam kako bi, ko bi pristao da bude ona 0,3 radnika, ali je, nadam se da ste razumeli logiku ove priče. Znači, gledate veličinu koja je, predstavlja broj radnika, i gledamo ovde konkretno radno vreme. Dobro. E, ajte sada da probamo. Da posmatramo ovu gomilu peska. I da posmatramo ovu gomilu peska. I da kažemo da nam je zadatak da se ne bahatimo s prostorom, mislim da će mi trebati prostor. Imamo 100 kubnih metara peska i za to nam je potrebno 10 radnika. A pitamo za 20 metara kubnih koliko nam treba radnika. Sad, znači, imamo ovde količinu peska ili zapreminu, kako god je zvali. Količina peska se meri u kubnim metrima, a ovde imamo broj radnika. E, a recite mi sada, ako povećamo količinu peska, prvo ćemo postaviti strelicu od x-a, pa ćemo videti kako da postavimo strelicu kod veličine količina peska. Meni je ovo malo nelogično, Maja. Zamislite, za ovu gomilu peska nama je trebalo 10 radnika. A vi kažete da za ovu gomilu peska će trebati više radnika. A vodite računa, prvo dobro razmislite, ako povećamo gomilu peska, da li nam treba više radnika? Strelica na gore, zato što ja volim, gde god mi je x, ja uvek postavim strelicu od x-a. Ne mora biti na gore, može biti na dole. Prva strelica može da se postavi kako god želite. Znači, to apsolutno nije važno. Razumete? Znači, prva strelica po vašoj želji, a ja onda mi je na, i onda uvek pišem tu proporciju prvu, da mi je x na levoj strani. To je jednostavno stvar navike. A drugu strelicu postavim kad donesem odluku da li se povećanjem ove veličine povećava ova ili smanjuje.
logično je zaključiti, ako povećam gomilu peska, da će mi trebati više radnika. Znači, povećanjem jedne veličine mi se povećava druga veličina i onda znam da će druga strelica biti istog smera kao prva. E, to je, znači, to je logika. I kad sam to napravio, ja uvek prvo pišem onu stranu proporcije gde mi je x. I to je slobodno. Možete napisati 20 prema 100, znači pišete u smeru strelice, 20 prema 100 je jednako x prema 10. Ali opet kažem, moja navika je da uvek pišem onu stranu proporcije gde mi je x. Zato sam u jednom primjeru x imao na levoj, u drugom na desnoj strani. Jednom sam prvu strelicu stavio sa leve strane, jednom sa desne strane. Ja u principu prvu strelicu uvek stavljam od x. Znači, to vam je sasvim proizvoljno. Ključno je da li ćete ovu drugu strelicu usmeriti u istom smeru ili u suprotno. Što zaključujete na osnovu toga što zamislite, aha, ako ja povećam jednu veličinu, šta će mi se desiti sa drugom? E. Dobro. Aha. Pa recite mi, ako ja uzmem i ovde postavim tri, recimo četiri radnika, zato što je ovo je veća gomila i trebaju mi četiri radnika. Recite mi šta vi mislite, da li mi ovde treba više od četiri ili manje od četiri radnika za ovu ovde gomilu? Manje, je li tako? Dobro. Razumete? E sad pogledajte. Zašto je ovo direktna proporcionalnost? Povećanjem peska povećao se broj radnika. I to je direktna proporcionalnost. Da mi se povećanjem peska smanjio broj radnika, kao što se desilo u ovom slučaju, sad mi fali gomila peska, je li tako? Ako povećam broj radnika za istu gomilu peska, potrošit ću manje vremena. Znači, povećanjem broja radnika doveo sam do smanjenja radnog vremena, e, zato je to obrnuta proporcionalnost. Dobro. E, tako je. Ako se x povećava, y se povećava, ja više volim da razmišljam nečim što mi je opipljivije, malo su mi x i y suvoparni da bi mogao da mislim preko njih, ali kako god da formirate vašu logiku, a ona radi, vi je zadržite. Naravno, ajde da smestimo ove čike na pesak, neka oni ovaj pesak pretovaraju, a da mi radimo naš posao. Sad kad smo ovo postavili, sad dalje je treba samo paziti da ne pogrešite u računu. Pišemo u smeru strelice, opet kažem, ja imam naviku da pišem x prema tamo gde mi je x, x prema 10 je jednako, opet u smeru strelice, 20 prema 100. Proizvod spoljašnjih članova proporcije, 100 puta x je jednako 10 puta 20, 100 puta x je jednako 200, i x je jednako 200 kroz 100, odnosno x je jednako 2. Znači, za ovu gomilu peska manju, je li tako, će nam trebati dva radnika, je li tako? Dobro. Jeste razumeli? Dobro, odlično. Ajmo sada
na nešto što je malo veselije. Ovo će vas možda podsjetiti na vašu matursku veče koja je bila ili koja će biti. Zadatak kaže: iz jednog bureta napunjeno je 160 boca ulja od 3/4 litra. Koliko će se boca napuniti iz istog bureta ako one sadrže 0,8 litara? Znači, kad imate tekst zadatka, prvo ispišite veličinu ispod veličine. Znači, vidite da imate broj boca, i imate njihovu zapreminu, je li tako? Kaže, iz jednog bureta je napunjeno 160 boca zapremina 3/4 litra, pošto je jedna i druga u litrama, ne moramo da vodimo računa o jedinicama. Koliko će se boca napuniti ako su one veličine 0,8 litara? Dobro, da čujem šta vi mislite, kakva je ovo proporcionalnost. Dobro, a ajte sad ovako, ja ću da ispričam priču. Znači, zato je važno da zamislite. Lepota matematike je što vi, obično me đaci čudno pogledaju kad spomenem lepote matematike, ali je jedna od lepih stvari u matematici je da ono što važi za jednostavne i trivialne stvari važi i za složene. Zamislite sad ovo bure i imamo to bure takvo kako je. I imamo ovu bocu. Ovo je zapremina jedne boce, ovo je zapremina druge boce. Šta vi kažete, koliko ovih boca se možemo napuniti iz ovog bureta? Onako, otprilike. Recimo da je ovo bure od 200 litara, ovo flaša od 2 litre. Probajte da zamislite koliko bi se boca napunilo. Aha. Pa ako je ovo 200 litara, ovo 2 litre, znači ovdje će nam trebati 100 boca, je li tako? Ovo je 2 litre, je li tako? A ovo je boca od 2 deci, recimo 0,2 litre. Koliko će nam ovdje trebati boca? 1000 boca. Sad pogledajte, povećao nam se broj boca, a šta se desilo sa zapreminom? Smanjila se. E, zato je obrnuta proporcionalnost. Znači, jednu veličinu, ako povećamo broj boca, da bi je napunili iz istog bureta, moramo smanjiti zapreminu. Ili, možda vam je zgodnije razmišljati s druge strane. Ako povećamo zapreminu boce, napunit ćemo manje boca. Znači, kako god, samo dođite do toga da li se povećanjem jedne veličine smanjuje ili povećava druga. Da li ste sada razumeli? Znači, povećanjem zapremine smanjio se broj boca, tako da je u pitanju obrnuta proporcionalnost. I kad rešavate ovaj zadatak, ključni deo je ovo. I vi sad lepo kažete, pošto znate da je obrnuta proporcionalnost, ja uvek prvu strelicu postavim od x-a, sasvim svejedno mi je da li je x gore, dole, nije važno, uvek je od x-a, ja znam strelicu da usmerim i prema dole, ako je x gore, nije uopšte važno. Ključno je da, pošto smo zaključili da je obrnuta proporcionalnost, da je druga strelica suprotnog smera. I sada kad računamo, pišemo u smeru strelice x prema 160 je jednako 3/4 prema 0,8. Recite mi, molim vas, probao sam da objasnim,
sad račun vidjet ćemo šta ćemo to, kako ko voli i kako ko želi. Ono što sam hteo da proverim, da li vam je jasan ovaj zapis. Znači, ako smo ustanovili smer strelica, onda pišemo u smeru strelice x prema 160 je 3 četvrtine prema 0,8. Tako je. I idemo sad na račun kako ko voli, ja ću vama kako ja volim, ako vi volite drugačije, vi uradite drugačije. Meni je sve jedno da li su razlomci ili decimalni zapisi. Vama možda nije, pa vodite računa. Idemo 0,8 puta x je jednako 160 puta 3 četvrtine. Za početak ja bi ove četvrtine i 160 skratio. Nadam se da razumete da to možemo. Znači to je 41, jel tako? Tako je, Marina. I imamo 0,8x je jednako 3 puta 40 je 120. E sada, da ne bi delili sa decimalnim zapisom, verovatno je tako, Amila, i ja bi ovo pretvorio u razlomak, pa bi 8 desetina, jel tako, jednako 120, skratim 8 i 10 sa 2, 4 petine. Možda je za nekog ovo preopširno što računam, ali 4 petine puta x je jednako 120. Da bi se rešili 4 petine ispred x-a, podelit ćemo sa 4 petine, a deliti sa 4 petine je isto što i množiti sa 5 četvrtina. Znači, deliti sa razlomkom znači množiti njegovom recipročnom vrednošću puta 5 četvrtina. Skratimo 4 i 120, ostane 30. 4 podeljeno sa 4 je 1. X jednako 30 puta 5, odnosno 150 150 boca nam treba za premine 0,8 litara, jer 3 četvrtine je 0,75 litara, povećali smo zapreminu, smanjio nam se broj boca i to prati našu logiku. E. To je ono što sam probao da uz malo ilustracija vam prikažem po meni ključni deo ovakvih zadataka. Znači, ključni deo je da vi razumete koje su veličine u pitanju i da razmišljajući dođete do zaključka da li je proporcija direktna ili obrnuta, a ne da do odgovora stižete kockom. Dobro. Sada će zadatke koji su namenjeni da se ovo provežba sa vama proraditi Suzana. Ako vi nemate, recite mi molim vas da li neko ima pitanja vezanih za... Dobro, dobro, u ostalom za pitanje nikad nije kasno, koga, kad god se neko seti nekog pitanja, može da ga postavi. Dobro. E, prepuštam mikrofon Suzani. Dobro veče. Sada ćemo da vidimo kako ste razumeli ovo što vam je Irija ispričao i da li ste razumeli dobro. Dobro veče svima. Prelazimo na zadatke. Ovo su zadaci koje do sada niste videli, dakle to su neki naši odabrani zadaci. Ima svakakvih zadataka i direktne i obrnute proporcije jednostavnih i nešto komplikovanijih zadataka, pa ćemo pokušati da ih rešimo. Ja se nadam, ne znam sad kako da se pojačam, Jovana, probaj ti da, to je Maja, pokušaj ti da pojačaš mikrofon ili... Da li se prekida ili samo slabo čuješ? Aha, kaže da je sad dobro.
Maja kaže da je dobro. Pa možemo preći na zadatke, imamo dosta ovakvih zadataka. U zadatku 806 kaže, ako je za 35 kg neke robe plaćeno 560 dinara, koliko treba platiti za 20 kg te robe? Kao što je i Ilija radio, tako ću ja zapisati ove podatke jedno ispod drugog, naravno obraćajući pažnju da odgovarajuće podatke zapisujem jedne ispod drugih. Dakle, imam 35 kg neke robe. Ta roba je plaćena 560 dinara, to pišem u istoj ravni sa ovih 35 kg robe. Zatim je pitanje koliko treba platiti, ako je pitanje koliko treba platiti, znači da ćemo ovde staviti x dinara za 20 kg te robe. I kao što vidim, dosta vas je odgovorilo da je u pitanju direktna proporcija, znači da ste ili dobro razumeli. Dakle, ja kao Ilija imam neku naviku da postavljam strelicu od x-a prema drugoj vrednosti i zatim razmišljam. Ako imam više robe, ja tu robu moram više platiti, je li tako? Dakle, sa povećanjem količine robe povećava se i njena cena. S obzirom na to, strelicu ću postaviti u istom smeru i tada čitam. Dakle, čitam prvo ovu strelicu gde se nalazi x i čitam od korena strelice ka vrhu strelice i naravno i drugu strelicu isto tako od korena ka vrhu. Dakle, imat ćemo da je x prema 560 jednako 20 prema 35. Sada dalje proporciju rešavamo tako što množimo unutrašnji sa unutrašnjim članom, a spoljašnji sa spoljašnjim i dobijamo da je 35x jednako 560 puta 20. Ja ne volim da množim ovde brojeve, već prvo dođem do samog x-a, pošto ovde imam da 35 množi x, znači da će 35 sa druge strane da deli. Odnosno, pisat ću ga ispod razlomačke crte. I onda ću vidjeti da li mogu nešto da skratim. Tako mi je mnogo lakše nego da množim ove brojeve pa zatim delim. Skratit ću 35 i 20 sa 5, tada dole mi ostaje 7, a gore 4, i vidim da mogu i 560 da skratim sa 7, tada će gore biti 80, a dole 1. Dakle, konačan rezultat, x je jednako 80 puta 4 kroz 1, odnosno to je 320. Dakle, 320 dinara. Mi smo se pitali koliko bi koštalo 20 kg robe, 20 kg robe koštalo bi 320 dinara i ovo je rezultat našeg zadatka. Ovo je jedan lagan zadatak i kao što vidim, dosta vas je razumelo ovaj zadatak, no polako bit će i težih zadataka. Idemo na sledeći zadatak. Evo, vraćam Ilija. Pre ovog sledećeg zadatka Ilija je zatražio reč. E, mlade dame, nečeg sam se setio kod ovog, i gospoda naravno, nečeg sam se setio kod ovog peska, a mislim da bi bilo interesantno da ako već imamo mogućnost da se igramo, da izbrišem ovo da nam ne smeta, da se igramo sa ovim radnicima, a zadaci koji sam, čini mi se da vas zbunjuju kad nekoliko radnika
vidite šta nam je radnika, kako je lepo imati toliko radnika, još tako lako manipulisati njima, to je divno. Kažu recimo da neki posao počne 10 radnika. I za taj posao, recimo za ovu gomilu peska, im treba 10 dana. I onda kažu, posle 3 dana se nešto desi. Ili trojica odu, ili trojica dođu, ili nešto slično tome. I onda vas pitaju koliko onda njima treba vremena da završe posao. Znači, posle 3 dana napuste, logičnije očekivati da će ovakav posao napustiti trojica, već ono kod onog bureta bi se možda pridružila trojica. Napuste 3 radnika. E sad pazite, ovu gomilu peska treba da rade 10 radnika 10 dana, jel tako? Šta se desi posle 3 dana? Tako. Oni su smanjili ovu gomilu. I evo da budemo uporni u ovom čišćenju, kad oni mogu da lopataju pesak, možemo i mi da brišemo. A tu vam se ništa drastično ne desi što se tiče same proporcije. To znači da je sada za 10 radnika ostalo koliko dana posla? Pa 7 dana. Razumete? I onda vas postave, pošto su otišla trojica, pitaju vas koliko će 7 radnika, koliko dana će 7 radnika raditi taj posao. Znači, ovaj zadatak se razlikuje od nekog klasičnog, što imate 10 radnika da rade neki posao 10 dana. Posle 3 dana, jedino što se smanjio broj dana, a ostao je posao za 10 radnika. I onda se nešto promeni, jel tako? I onda tako pišete proporciju. Logično je sada ovde da ako postavljamo strelicu od x-a, je li tako? Ako povećamo broj radnika za neku gomilu peska, logično je da će nam se smanjiti broj dana koje su potrebne da se taj posao završi. Šta vi mislite, da li je to logično? Znači, ako imamo manju gomilu peska, pardon, pesak ostaje isti, ako imamo više radnika, treba manje dana, jel tako? I onda je to obrnuta proporcionalnost i kažete x prema 7 je jednako 10 prema 7, ovo je divno, jel tako? X puta 7 je jednako 10 puta 7 i x je jednako 10. Znači, 10 radnika bi uradilo posao za 7 dana, tako je, obrnuta je proporcija, a 7 radnika će raditi 10 dana taj isti posao. Znači, jednostavno
posle 3 dana oduzmete broj dana, znači 10 radnika ima posla 7 dana. Koliko dana će raditi 3 radnika manje? Isto bi uradili da je bilo 3 radnika više, pisali bi x dana, ovde 13 radnika i postavili proporciju na isti način, samo pažljivim čitanjem. Da, tako je, Branko, to je bio prvi odgovor. Molim vas, nadam se da vam je jasno, nemojte kockati. Da li razumete da je ovo obrnuta proporcija, znači što više radnika, to manje dana za neki posao, znači kad dođe veća gomila ljudi, kraće, tako je, i kad tako postavite proporciju, to je nešto što sam, sećam se još sa predavanja koje je bilo vezano za vašu zbirku, sećam se da je bilo pitanja na tu temu, pa se nadam da uz ovu slikovitu priču da vam je jasnije šta se dešava sa tim odlascima ili dolascima radnika posle nekoliko dana. Dobro. Sad, Suzana, ja se izvinjam što sam te prekinuo, ovo mi je jednostavno, smelo mi se suma. Ajde. To mene nazad. Ovakav zadatak ćemo i mi imati među zadacima, pa ćemo ga uraditi još jednom. Ako nekom je možda ovo ostalo nejasno. Dakle, mi prelazimo na sledeći zadatak, u pitanju 808. zadatak, u kojem kaže koliko je potrebno brašna, koliko je potrebno brašna za 75 kg hleba, ako se od 4 kg brašna dobija 5 kg hleba. Dakle, opet postavljamo proporciju, s tim da ovde vodite računa da svuda imate kilograme u pitanju. Ali, jedno je hleb, a drugo je brašno. Dakle, imamo ovako, sad ćemo samo moment. Dakle, u oba slučaje su u pitanju kilogrami, međutim imamo brašno i hleb. Dakle, pitanje je koliko je potrebno brašno, stavljamo x, za 75 kilograma hleba, ako znamo da se od 4 kg brašna dobija 5 kg hleba. Nadam se, Amila, da je ovo sada jasnije, ako se ovako postavi. Dakle, u pitanju je hleb i brašno. Morate gledati šta vi to upoređujete. Dobro, i sad treba da vidimo da li je u pitanju obrnuta ili direktna proporcija. Kao što je Ilija rekao, uvek postavljamo strelicu od x na suprotnu stranu i razmišljamo. Aha, ako imam više brašna, ja ću sigurno moći da napravim više hleba. Pa je zato proporcija direktna. Dakle, strelicu ću pisati u istom smeru. I sada čitam strelicu od korena ka vrhu, dakle x prema 4 jednako je 75 prema 5. Ovde množimo unutrašnji sa unutrašnjim, a spoljašnji sa spoljašnjim, dakle 5x je jednako 4 puta 75, odnosno odavde je x jednako, petica sa desne strane, sa leve strane množi pa će sa desne strane da deli. Dakle, bit će ispod razlomačke crte i iznad razlomačke crte imamo 4 puta 75. Ovde gledamo da skratimo. Možemo skratiti 5 i 75. Sada ćemo ispod razlomačke crte imati 1, a iznad razlomačke crte 5. Dakle, sada imamo 4 puta 15, odnosno 60. Dakle, odgovor je da je potrebno 60 kg brašna da bi se dobilo 75 kg hleba. Nadam se da je sada jasnije.
Bilo je nekih koji su se u ovom zadatku malo zbunili. Dakle, kada imate iste veličine u pitanju, obratite pažnju o čemu se radi. Ovdje smo imali hleb i brašno. U redu, ako kažete da je ovo jasno, prelazimo dalje, pošto imamo još dosta zadataka. 807. zadatak. Od 36 metara kvadratnih kartona napravi se 60 kutija. Koliko kutija se napravi od 69,6 metara kvadratnih kartona? Mislim da ovdje ne bi trebalo da bude problem kako postaviti proporciju. Dakle, karton ćemo zapisati, pišemo ovako, 36 metara kvadratnih kartona. Od tih 36 metara kvadratnih kartona napravimo 60 kutija. E sad, verovatno se misli na kutije iste veličine, jer je pitanje koliko kutija, pretpostavljam iste veličine, se napravi od 69,6 metara kvadratnih kartona. Jasno je da ukoliko budete imali više kartona, možete napraviti i više kutija. Dakle, ako postavim strelicu od x-a na gore, zaključujem da ukoliko imam više kartona, mogu da napravim više kutija, pa je proporcija direktna. I sada postavljamo proporciju x prema 60 jednako je 69,6 prema 36. Opet množimo unutrašnji sa unutrašnjima, spoljašnji sa spoljašnjim, pa je 36x jednako 60 puta 69,6. Odnosno, odavde je dalje, x jednako 60, što množi 69,6, podeljeno sa 36. Ja ću prvo uočiti da mogu da skratim 60 i 36, mogu da skratim sa 6, tada mi dole ostaje 6, a gore 10. I sad vidim, mogla bi ja da skratim još ovo, mogla bi da skratim 10 i 6 još, međutim neću, jer ako pomnožim 69,6 sa 10, ja ću dobiti ceo broj, odnosno 696, koje sada treba da podelim sa 6. Ovako mi je lakše, a 696 podeljeno sa 6 jednako je 116, kao što je dosta vas već odgovorilo. Dakle, odgovor je da od 69,6 metara kvadratnih kartona možemo napraviti 116 kutija. Ovo također nije bio težak zadatak. I s obzirom da ste svi odgovorili tačno, preći ćemo i na sljedeći zadatak. U pitanju je 809. zadatak koji kaže: sa 18 litara vode mogu se napuniti 24 jednake boce. Koliko se boca iste veličine može napuniti sa 21 litrom vode? U ovom zadatku ne treba da vas zbuni. Malo pre ste sa Ilijom radili zadatak u kojem su se javljale boce. Međutim, u njegovom zadatku imali ste da ste imali manje i veće boce. U ovom zadatku vi imate boce jednake veličine. Dakle, ne treba da vas ne menjamo veličinu boce, već imamo 18 litara vode i od toga možemo napuniti 24 boce. A pitanje koliko se boca iste veličine može napuniti sa 21 litrom vode. Dakle, s obzirom da se veličina boce ne menja,
Tada, ukoliko postavimo strelicu od x na gore i razmišljamo što više vode imamo, to će nam više boca trebati da ih napunimo. Dakle, strelica će biti u istom smeru. I sada čitamo x prema 24 jednako je 21 prema 18, pa je odavde 18x jednako 24 puta 21, odnosno x će biti jednako 24 puta 21 kroz 18, pa odavde možemo skratiti, na primjer 24 i 18 možemo skratiti sa 6, gore će ostati 4, a dole 3, zatim 21 možemo skratiti sa 3, tada nam dole ostaje 1, a gore 7. Pa vidimo da je odgovor 4 puta 7, odnosno 28 volta. Ni ovo nije bio težak zadatak i vidim da ste svi lepo odgovorili. Kaže Maja, lako, dobro, dobro Majo, čekaj. Čekaj malo, bit će i težih zadataka. Prelazimo na sledeću grupu zadataka, na sledeću stranu. Zadatak broj 13. 12 radnika završi posao za 9 dana. Za koliko dana će isti posao završiti 18 radnika? Dakle, opet priča sa radnicima. Ponavljamo istu priču, pa ćemo postaviti proporciju. Imamo 12 radnika i znamo da će oni završiti posao za 9 dana. Pitanje je za koliko dana, dakle kod dana ćemo staviti x, će isti posao završiti 18 radnika. Dakle, količina posla se ne povećava, niti smanjuje, ona se ne menja, ali ono što menjamo je broj radnika. I sada ako postavimo proporciju od x prema 9, stavljamo strelicu i razmišljamo. Što više radnika imam, manje će mi dana trebati da završim neki posao. Dakle, sa povećanjem broja radnika smanjuje se broj dana koji nam je potreban da se završi isti posao. Zato će proporcija biti obrnuta u ovom slučaju. I sada kada smo to zaključili, čitamo strelice. Dakle, x prema 9 jednako je 12 prema 18. Odavde je 18x jednako 9 puta 12, x će biti jednako 9 puta 12 kroz 18, ovde skraćujem 9 i 18, gore će biti 1, dole 2 i mogu skratiti 12 i 2, sada gore ostaje 6, a dole 1, dakle x je jednako 6, odnosno odgovor je da će taj isti posao 18 radnika završiti za 6 dana. Dobro. Ovo je bio jedan klasičan zadatak sa obrnutom proporcijom. I kao što vidim, shvatili ste Ilinu priču, shvatili ste da je u pitanju obrnuta proporcija u ovom slučaju, pa možemo preći na sledeći zadatak. E, sledeći zadatak je upravo ono što vam je Ilija naknadno uradio. Dakle, jedan posao su započela 33 radnika i po planu bi ga završili za 80 dana. Međutim, posle 16 radnih dana, 9 radnika je napustilo posao. Za koliko dana je posao završen? Ja bih ovaj zadatak uradila ovako.
Znači imam 33 radnika. I oni bi po planu posao završili za 80 dana. Međutim, šta se desilo? Posle 16 dana, meni 9 radnika napusti posao, odnosno imam minus 9 radnika. Dobro, ajde da vidimo ovako. Šta se dešava sa ostatkom posla? Da nisu radnici napustili posao, dakle ostatak posla, zamislite da i dalje imate 33 radnika. Dakle, i dalje imamo 33 radnika, mi znamo da bi oni posao završili za 80 dana. Međutim, šta posle 16 dana? Posle 16 dana, zamislite, ja i dalje imam 33 radnika i oni bi taj ostatak posla završili za 80 manje 16, odnosno za 64 dana. Dakle, da nisu radnici napustili posao. Međutim, ja znam da je meni 9 radnika napustilo posao, što znači da ja sada imam 33 manje 9, odnosno to je 24, ako se ne varam. 24 radnika. Ja sada imam 24 radnika i pitam se koliko njima treba dana da završe ovaj posao. E sada kada sam postavila ovu proporciju, sada sam ja zaista tek postavila proporciju, sada gledam da li je ova proporcija direktna ili obrnuta. Dakle, kao što smo rekli, postavljamo strelicu od x-a na gore i sada razmišljam. Što više radnika imam, meni treba manje dana. Dakle, strelica će biti u suprotnom smeru jer je proporcija obrnuta. I sada čitamo strelicu, pa kažemo ovako, x prema 64 jednako je 33 prema 24. Odnosno 24x jednako je 33 puta 64, pa je odavde x jednako 33 puta 64 kroz 24. Ja ću skratiti 33 i 24 sa 3, tada mi gore ostaje 11, a dole 8. Zatim primećujem da mogu skratiti 8 i 64, dole ostaje 1, a gore 8. I konačan rezultat, x će biti jednako 11 puta 8, odnosno 88. Dakle, posao je završen za 88 dana. Međutim, ono na šta bih ja ovde vama skrenula pažnju je na pitanje koje je postavljeno na kraju zadatka. Može se desiti da vam postave pitanje za koliko dana je ukupan posao završen. Tada biste morali sabrati ovih 16 dana koji su već protekli sa 88 dana za koliko je ostatak posla urađen. Dakle, ovo što smo mi izračunali 88 dana, to je ostatak posla urađen za to vreme. Međutim, nama je proteklo 16 dana. Dakle, svaki put kada dobijete zadatak, pročitajte pažljivo i pitanje koje se postavlja u zadatku. Nadam se da ste ovo razumeli.
Već vam je ili ovako nešto objasnio, tako da mislim da bi trebalo da je sada u redu. Pa ćemo preći na sljedeći zadatak. U sljedećem zadatku imate nešto što se zove produžena proporcija. Ja iskreno nisam sigurna koliko vas se susretalo sa produženom proporcijom. Ovo jeste zadatak iz osnovne škole, međutim, ne znam da li se to često dešava, ali nije zgoreg uraditi ovakav zadatak. Dakle, ovako imamo. Tijana kaže da nisu radili, i Jovana isto, ali Marina kaže da je radila. No dobro, neki su radili, neki jesu, ali neće škoditi ni onima koji nisu radili ovakve zadatke da poslušaju i da vide kako se rade ovakvi zadaci. Dakle, u 15. zadatku imamo 5 učenika za 5 dana pojede 10 jabuka. Pitanje je koliko će 20 učenika pojesti jabuka za 30 dana. Dakle, opet postavljamo proporciju. Dakle, imamo ovako. 5 učenika za 5 dana pojede 10 jabuka. Pitanje. Koliko će 20 učenika, dakle ispod učenika pišemo učenike, dakle 20 učenika, pojesti jabuka za 30 dana? Dakle, 30 dana je u pitanju, a pitamo se koliko jabuka će oni pojesti. U ovakvim zadacima postavljate strelicu od x-a, kao što smo inače radili, pa to je ta produžena proporcija, što su neki od vas rekli da nisu radili. Nije to ništa toliko strašno, nemojte se plašiti, samo me slušajte, mislim da ćete razumjeti. Ovdje je bitno vidjeti kako postaviti proporcije. Ono što ćete prvo gledati, postavite jednu strelicu. Postavite strelicu ovu od x-a na gore u ovom slučaju i zatim gledamo kao da učenici ne postoje. Dakle, gledat ćemo samo ove dve kolone. Samo ove dve kolone gledamo. Učenike za sada ne gledamo. Kao da ih nisu tu. I razmišljamo. Ako imamo jedan broj učenika, kao da smo fiksirali broj učenika, uopšte ne razmišljamo da li ih ima više ili manje, dakle fiksirali smo broj učenika, pa oni će za više dana pojesti više jabuka, je li tako? Ako neku količinu jabuka oni jedu, onda će za više dana pojesti više jabuka. I ovdje je jasno, ako sam rekla, sa povećanjem dana povećava se i broj jabuka, pa je u ovom slučaju direktna proporcija. Ide u istom smeru strelica. Zatim u sljedećem koraku, kada smo ovdje postavili strelicu, sada ignorišemo ovaj deo, ovu kolonu, kao da ona ne postoji. Dakle, posmatramo samo učenike i jabuke i razmišljamo. Ako imam više učenika, pa oni će pojesti više jabuka. Dakle, opet će biti direktno, odnosno u istom smeru. Dakle, postavljam strelicu u istom smeru kao što je bila i kod jabuka
I vidim da su mi sada u ovom zadatku sve strelice postavljene prema gore. No to nije ništa strašno, može vam se ponekad desiti da neka strelica bude postavljena i u obrnutom smeru. Vi znate da ćete dalje proporciju pročitati tako što čitate strelicu od korena ka vrhu. Pa ćemo čitati x prema 10 je jednako, pa čitam sljedeću strelicu, 30 prema 5, a to je dalje jednako, dakle pišem ovako ispod, to je dalje jednako, i čitam još i ovu posljednju strelicu, 20 prema 5. I sada tačno vidim koji su mi unutrašnji članovi proporcije, a koji spoljašnji članovi proporcije. Dakle, vaši unutrašnji članovi proporcije su 10, 30 i 2, a spoljašnji članovi proporcije bi bili x, 5 i 5. Množimo spoljašnje članove proporcije, oni su jednaki proizvodu unutrašnjih članova proporcije. Dakle, odavde će dalje x puta 5 puta 5 biti jednako 10 puta 30 puta 2. Odnosno, x će biti jednako 10 puta 30 puta 2 kroz 5 puta 5. Možemo skratiti 10 i 5. Tada dole ostaje 1, gore 2. I možemo opet skratiti 5 sa 30, gore ostaje 6, a dole 1. Konačno dobijamo da je x u tom slučaju jednako 2 puta 2, odnosno 4, i puta 6, što je 24. Aha, ja sam pogrešila. Ja, dobro, izvinjavam se. Izvinjavam se, evo, ispravili ste me, dakle ja sam pogrešila što nisam dobro pročitala proporciju. Eto, lako, kako lako napravimo grešku, dakle umjesto 20 prema 5, ja sam napisala 2 prema 5, fali mi ovdje 0, upisat ćemo tu 0. I tada, dakle, samo je potrebno ovdje dodati nulu i još ovdje kod 2 dodati nulu. Dakle, imamo 2 puta 20 je 40 i puta 6 je 240. Dakle, tu je bila ta greška. U pitanju je 240 jabuka. Nadam se da ovo nije toliko strašno kako vam se činilo. Dakle, još jednom ću protumačiti zadatak. Kao i kod obične proporcije, vodite računa da postavljate odgovarajuće podatke ispod odgovarajućih podataka, a zatim postavite jednu strelicu i onda gledate dvije kolone. Naravno, uvijek gledate ovu kolonu u kojoj se nalazi x, tu kolonu upoređujete sa ostalim kolonama koliko god da je takvih kolona. I kada postavljate proporciju, najlakše je ovako zapisati kao što sam ja zapisala jedno ispod drugog i onda vam je, onda vam je tačno jasno da su koji su unutrašnji članovi proporcije, a koji su spoljašnji članovi proporcije. Bilo bi još lakše da ja nisam pogrešila, vjerovatno, da nisam zaboravila ovu nulu, ali nadam se da ste shvatili. S obzirom da je ovo u redu, sada ćemo preći na 328. zadatak, i sa time ćemo završiti. Ovdje smo mi pripremili još neke zadatke, međutim,
ja od tih zadataka ono što ne bih vama preporučila su možda zadaci G, D i Đ. Mislim da su previše teški za vas. Ovi zadaci A, B i V, mislim da je to pokriveno, možemo reći čak da možemo čak to ostaviti za domaći, jer se je to pokriveno sa ovim prethodnim gradivom, a zadaci G, D i Đ mislim da su preteški i da nije potrebno do te mere ići s obzirom da se spremate za prijem. Prelazimo na 328. zadatak. Jedan učenik je tražio da se uradi ovaj zadatak. Taj zadatak je već jednom urađen na u lekciji kada su se radile proporcije, ali sada ćemo pokušati opet da ga objasnimo. Kaže zadatak, cena računara je povećena za 4% zbog promene kursa dinara. Upravo kompanija RIN-TAK donela je odluku da se pri gotovinskom plaćanju odobri popust od 10%, što iznosi 4.212 dinara. Kolika je bila cena računara pre promene kursa dinara? I potrebno je prikazati postupak ovog zadatka. Dakle, pisat ćemo ovako, ja to volim grafički da objasnim. Imamo jednu cenu računara. Zatim, ta cena računara je povećana za 4%. Na taj način dobili smo neku novu cenu računara. E sad, za tu novu cenu računara mi znamo da je odobren, kaže ovako zadatak, pri gotovinskom plaćanju odobri se popust od 10%, što iznosi 4.212 dinara. Dakle, 10% ove nove cene iznosi 4.212 dinara. Odlično, Jovana, da, kada su procenti u pitanju, proporcija je uvek direktna, ali meni je bitno ovde da shvatite zadatak, da shvatite tekst zadatka, šta oni sada ovde kažu. Dakle, 10% ove nove cene iznosi 4.212 dinara. Pa ako kažem da mi je cena 2 nekih 100%, a znam da 10% te cene iznosi 4.212 dinara, ja veoma lako mogu izračunati kolika je ta cena, kolika je ta nova cena, cena 2. Rekli smo, kada su procenti u pitanju, uvek je direktna proporcija, mada mislim da ovde čak nije potrebno ni postavljati proporciju, ako znamo da je 10% 4.212 dinara, šta mislite koliko će biti ukupna cena? Bez računanja. 10 puta veća, tako je, 10 puta veća, odnosno 42.120 dinara. Oni koji moraju, neka postave proporciju, ali mislim da ovde čak to nije ni potrebno. Dakle, reći ćemo da je 4.212 prema C2 jednako 10 prema 100. Ako se već traži postupak, možemo to i odraditi. 10C2 jednako je 4.212 puta 100. 10C2 jednako je 4.212 puta 100, odnosno to je 421.200, pa je odavde C2 jednako 42.120 dinara. E sad se vratimo na ovaj prvi deo zadatka. Pošto od nas traže početnu cenu, odnosno cena koja je cena računara pre promene kursa dinara, ova početna cena, pa ćemo ovako postaviti proporciju. Imali smo neku
cenu ratnara, to je bilo 100%. Zatim je ta cena povećana za 4%, ako je povećana za 4%, sada imamo 104% i dobili smo novu cenu C2, a mi smo izračunali koliko je to, odnosno 42.120 dinara. Opet, ja zaboravih nulu. Ili je nisam zaboravila, neće da kupiš. Dobro. Dakle, 104% je 42.120 dinara. I opet, s obzirom da su u pitanju procenti, proporcija je direktna, pa su strelice u istom smeru. Da li će one biti obe na dole ili na obe na gore, to je sve jedno. Dakle, C1 prema 42.120 jednako je 100 prema 104. Odavde je 104 C1 jednako 42.120 puta 100, odnosno C1 bit će jednako 42.120 puta 100, dodamo dve nule, kroz 104. I sada dalje računate. Ne znam kako stojite sa računanjem. Niko mi još nije izbacio konačnu cifru. Aha, evo ga, dobro. Dakle, C1 dobijemo da je početna cena računara bila 40.500 dinara. I to je konačan rezultat. To upišemo ovde na crtu, što ja obavezno zaboravim. Dakle, 40.500 dinara. I dobila sam i aplauz. Ili je neko drugi dobio aplauz, nisam sigurna. Nadam se da ste sada ovo razumeli i da je posle ovog ponovljenog, da su proporcije nešto jasnije. To bi bilo to od mene za danas. Mikrofon prepuštam Ili, pa hvala na pažnji i doviđenja. E, mlade dame i gospodo, nadam se da smo vam pomogli. Kompletno predavanje, znamo iz nekog ranijeg iskustva da razumevanje proporcija, odnosno postavljanje ispravno direktne ili obrnute proporcionalnosti zna da pravi problem. Pokušali smo to na razne načine da vam dočaramo, da vam bude jasno da ne pogađate, već da razumete. U ponedeljak ćemo se baviti algebrom, opet ćemo izabrati zadatke koji nisu iz zbirke. Očekujemo vaše sugestije šta biste želeli u narednom periodu da slušate, a i od mene imate želje za lep provod ko nije završio sa maturskom večeri. Uživajte, budite pametni. Matura je lep doživljaj, pamtit ćete ga dugo. Gledajte da ga pamtite po lepom. Još jednom svaka dobra i prijatno.